Dobra vest dolazi gospodine Iliću iz Ministarstva zdravlja ili Vlade Republike Srbije da će biti upošteno preko 2000 lekara, sestara, tehničara i tako dalje, što je jako svakako dobro, ali nažalost Dom zdravlja i, ako mogu da kažem, i opšta bolnica u našem gradu nisu time obuhvaćeni. Ja verujem da vi pozdravljate ovakvu odluku, ali da verovatno niste zadovoljni da eto, nećete biti u prilici da pružite šansu mladim lekarima i ostalom osoblju. Pa moram da kažem da prva vest kada se pojavila sa ovim brojem zdravstvenih radnika koji će biti angažovani u zdravstvenim ustanovama Srbije, sa radošću smo je prihvatili računajući da ćemo u okviru te kvote i mi u Pirotu dobiti odgovarajući broj zdravstvenih radnika koje ćemo moći da zaposlimo. Ovo govorim iz razloga što smo u proteklom kratkom periodu dostavili odgovarajuće podatke Ministarstvu zdravlja vezano za starostnu strukturu, pre svega naših lekara specijalista. I zato su i naše očekivanja bila opravdana da ćemo imati sreće u ovom krugu zapošljavanja mladih lekara. Međutim, razočaranje je ubrzo nastupilo kada smo videli i raspored zdravstvenih radnika po zdravstvenim ustanovama kako će se izvršiti prijem. Razočaranje je tu i jedna neverica, pravo da vam kažem, uzimajući u obzir sve ono o čemu smo pričali, uzimajući u obzir tu našu kadrovsku strukturu, pre svega specijalista, lekara, dovodimo u sumnju i dobru nameru Ministarstva zdravlja da svim zdravstvenim ustanovama na jednak način omogući i adekvatno zanavljanje kadra. To se u Pirotu, i sami ste videli, to spomenuli, neće desiti. Ove i naredne godine, pričam za Dom zdravlja Pirot, 9 lekara će moći da ode u penziju. Dakle, svi su oni stariji od 60 godina. Dalje računicu neću iznositi kako će to izgledati u 2019. i 2020. godini. Osposobljavanje novih specijalista u ovom trenutku traje 5 godina. Lako je doći do zaključka da će Dom zdravlja Pirot, ukoliko u nekoj narednoj turi, da tako kažem, Ministarstvo zdravlja ne odobri dodatne kvote, poštujući svoju odluku od ranije da se na vreme izvrši adekvatna zamena kadra koji će otići u penziju tim mladim kadrom koji treba da zauzme njihovo mesto. Mi smo kao pirotsko zdravstvo došli u situaciju da ovih godina stvarno moramo da uradimo smenu generacija, jer tih dalekih 80. godina kada je gro lekara započeo svoj radni vek i počeo da se bavi svojom strukom, već je došao u tu fazu da već uveliko razmišlja o odlasku u penziju, a mi nismo dobili adekvatne zamene. Da li smatrate da ima mesta eventualnoj intervenciji da se podsjeti resorno ministarstvo na realne potrebe našeg doma zdravlja i uopšte zdravstva u Pirotu? Ja se plašim da se ovaj problem ne gleda čisto administrativno u Ministarstvu zdravlja, a izgleda da je to činjenica, jer i Pirotska bolnica i Dom zdravlja zadnji kadrovski plan koji je definisao broj zaposlenih u ove dve ustanove je ministar zdravlja uradio još 2013. godine. On je važeći do današnjeg dana, a taj kadrovski plan je nepovoljan za ove dve ustanove. Imali smo obećanje da će u ovoj godini ministar zdravlja doneti nove kadrovske planove za sve zdravstvene ustanove u Srbiji, i mi očekujući taj novi kadrovski plan ne možemo ništa drugo uraditi osim toga da treniramo naše strpljenje i čekamo novi kadrovski plan u kome ćemo videti kakva je naša bliža pa i dalja budućnost.